E pa drugari, i ovo se dešava. Upravo sam počeo da pakujem stvari, da izvučem gore u auto. Već sam veliki deo odneo, dok sam silazio dole. Štap kreće da preleće preko držača. Ja brzo krenuo da silazim dole, da ga dohvatim ga nekako. Nisam uspio da snimim, pošto sam gledao da mi se ne otkači riba. Udario je šaran od nekih tako, da kažemo, 1,5 kg do 2, nisam siguran. Ja mislim da je bilo zrno šećerca i 4 crva, ostalo je još 3 crva. Uglavnom to je to, mogo je da mi odnese štap, mogo je da mi izlomi sve, ali dobro je, na kraju